Evo ekipa Baja je dofural skuter na popravak. Misliš trganje? Pa mo vidli. Sad fino skinemo frgu i vidimo šta se unutra dešava. Vidiš ovo kako je lepo puklo. Možda i zbog toga neće. Tako. Kao Dejkin. Evo. Piše Dejkin, ali kao Japan kao. To Japana ni vidlo, pa je moj. Skineš ga s hačija nekome. Ovo moramo skinut. To ćemo poslije vratiti. Malo je zajebano, ali... Jer konektor je tu gore, znači treba bi plastiku skidati da dođem do njega. A plastiku skidat za skutera kineskog, bajo moj, ni na kraj pameti. E tako, sad idemo s njim na stol. A gledaj majstora Šerafiga, jesi mogo naći malo duži još ono? Ovi šerafi uvijek zapeku iz nekog razloga kao. Uglavnom skuži kako je ovo fora 3 šerafa ga kao drži kao. Probao sam spustit, znači ima fora, opa, počelo je. Znači ima fora, tu je. Znači ima fora ovdje da se, tu je. Fora ovdje da se spusti iz čašica jak ima kaj. Ja to probal odvrnut, ma kak, nema šanse teorijske da se odvrne. Znači zapeklo ko zašvasano. Sad kad čašicu, op. Pa dobro, nije loše. Znači čašica ono, nije loše. Još prisnu. Ma ja hoćem izgoriš. Dobro je. Kad naš čiste krpe uzmeš neku zmazanu i onda najčišći dio krpe kao. Ujevate. Znači horora kad ti šprisne benzin u oči. Ma nemoj jebat. Kak izgleda, mogu bi ja snimat s prednjom kamerom, ali to ti nije kaj je u Full HD, ovo je Full HD. Sad onaj kompresor još uvijek nije gotov, curi ulje iz njega, ali da ne curi sad bi mogao s kompresorom fino ispuhat, to je Disney 3 i lepo ovo čistit, malo spuhat i da vidiš ko bok. A dobro, nije loše. Jedan put sam na svojem motoru čisto frgu, bilo je ono puno gore nego ovo. Tako da ovo je skroz ok. Ako je sve čisto, možda dizna. Opa! Znači to je fora od... ovo je malo slabijeg grijača. Forajka je taman dosta tanka da može, viš, vidi ga, opa, sada frkne nekam, a bi bilo veselo. Ne ide. Opa. Znači ova dizna je ok sad. Vidi fore, malo stigneš ler i onda ti zapinje. Sada vidimo kakva je svećica.
E sad, ako je neko ovo malo jače stegnu, ključ bi otišao. Još sad kad bi se htjelo fokusirati. Uglavnom svječica je crna jako. Ovdje treba iti gorivo, da vidimo ili ide. Opa, ide. Prije nije išlo, tako da ono sad je počelo ići pa ćemo vidjeti. Sad ako ne zapali, ne budu nikad. Još sam i akumulator napunio, znači samo gas. Evo je, ko nova. E sad fregaza unutra. E sad najgore je ovo nabiti. Ušao. Pukao ekran. Malo je S3 grunula dole. E tako, sad to drži. A gas sajlu vratit. Kaj nisi odmah model tak, konju. E, sada vidimo. Kak pali. To je to, majstore, ide! Inače ostavio sam malo viši ler da ne crkava. To je to, mašina je složena, samo gas, Pajo moj.